Negde na brdovitom Balkanu zaustavio policajac vozača s namerom da mu po svaku cenu naplati kaznu. Dobar dan, dokumenta molim. Dobar dan, evo. Hvala, jeste li nešto popili? Pa popio sam jedan kapućino samo. Ma nemoj, a da nisu možda bila dva, tri kapućina, a? Poželeo se otac sina i rešio s njim da se poigra. Uhvatio ga za ruke i počeo da ga vrti u sobi. U jednom trenutku, do malo preoduševljeni klinac poče prestravljeno da viče. Pazi ćale, radijator! Ulazi mlada žena u poslastičarnicu i pita slastičara. Dobar dan, imate li neku tortu koja je malo zagorela, bar sa jedne strane? Pa nemamo, pobogu, pa šta će vam takva torta? Pa znate, želela bih da moj muž poveruje da sam je sama napravila. Na obali mora sede Mujo i Haso i gledaju u mirnu površinu na vodi. A bola Mujo, vidiš ti ovo čudo? Što ti moja fata talenat? Juče je naučila da pliva, a evo danas zarolila i nema je već sat i po. Razgovaraju dva prijatelja. Znaš, brate, sanjam da postane milioner, isto kao moj otac. Stvarno? Nisam znao da ti otac milioner. Ma ne, brate, ali on sanja o tome da postane milioner. Sredio Lala da ga zaposle preko veze i to kao kustosa u muzeju, u poslu o kome ništa nije znao. Prvog dana na poslu stiže mu ekskurzija i jedan među posetiocima priupita ga. Izvinite gospodine, ova lobanja kome je pripadala? Da vidiš, Darane, pa to je jedna ovako glava, znaš, od jednog vojskovođa, jeli? Interesantno, a ova manja? Pa zar je ne prepoznaješ? Pa vidiš da liče, pa to je od ovog vojskovođe samo kad je bio mali. Gradi otac sina zbog lenjosti i nezainteresovanosti. Kakvi ste vi današnji mladi, svi mora da vam se nacrta, da vam se da, da vam se pokaže. A moja generacija kakva je bila, niste ni da nam cipele obrišete. Ma šta kažeš? Ajde ćale, reci ko je izmislio struju. Kako ko je? Pa Nikola Tesla normalno. Pa normalno Nikola Tesla, a ne njegov ćale. Uzeo deda unuka na krilo i počeo da mu priča o prošlosti. E, sinko, u moje vreme... Deda, jesi li ti nekad učestvovao u ratu? Pa jesam, dete, u nekoliko sam bio. A jel te nekad zarobio neprijatelj? Pa jesu jednom, znaš. Zarobio nas neprijatelj i dao nam da biramo. Da li hoćemo da nas seksaju ili da nas streljaju. I šta je bilo? Pa mene su streljali. Idu dve dlake ulicom, jednu udari auto, a druga reče: Ćuu, za dlaku da me udari. Sa lancima na rukama i nogama beže otac i sin iz zatvora. Znači čale, šta ćemo sad? Znači čale, vidi, pada sneg, čale! Znači sine, opušteno, imamo znači lance, boli nas uvo, e. Ostavio sam cigarete i alkohol. Ženu nisam. A šta ćeš? Od nečeg se mora i umreti. Zdravo, čiku policajac. Gospođa, zaustavio sam vas zbog rutinske kontrole, a vi pijeni ko majka. Ćao, mama. Dobro, to sad, nego napravili ste dva saobraćajna prekršaja i mogu da vam kažem da je uzrok za to alkohol. Jaj, dobro, ja sam pomislio da sam ja kriva. Čuvajmo ovu našu planetu Zemlju, jer ne postoji ni jedno drugo dokazano mesto u svemiru u kome ima još piva i rakije. Sedi Perica ispred zgrade i plače. Prolazi komšinica pa ga pita. Pa Perice, što plačeš? Na komšinici tata se udario čekićem po prstu. Pa dobro, dete, tata se udario, nisi ti. Pa početku sam se smejao. Simče, brate, jel ono tvoja veš, znači mašina onako skače, brate? Odzvanja čitava zgrada, znači nisam mogao da spavam noćas. Jesi li razmišljao da kupiš neki novi model? Jogdrač, nema kupovine, to je najnoviji model. Pa kako, brate, lupa i skače metar od patosa. Pa vidi, Debra, ona samo lupa kad pere, znači veš. A ovo kad skače, to ona krenula na terasu da raširi veš, kapiraš?